video nakon 10.000 km. Kako je biti vozač na ovom motociklu? Ne znam šta se desilo taj dan. Malo je nezgodno stavljeno. Sada dolazimo do najvažnijeg testa svakog touring motora. Malo sam imao problema, ali mojim neiskustvom taj senzor verujem da košta 37 centi. Međutim, ovaj motor to ne trpi. Dobar dan i dobrodošli u Mudrolije na motorima. Odmah na početku da kažem, ovo nije video onaj koji stojim pored motora, nabrajam konjske snage, newton metre, već je ovo video nakon 10.000 km. To jest, pričamo o motoru koji me odvezao do Portugala i nazad. A pritom, nismo se posvađali ni motor ni ja, ni supruga ni ja, pa čak ni motor i supruga. Na Zontesu 703F sam shvatio jednu bitnu stvar. Da udobnost uopšte nije luksuz, nego preka potreba. Sedište je ogromno, položaj volana apsolutno prirodan i posle celog dana vožnje sa njega silaziš kao normalan čovek, a ne kao znak pitanja. Sad ćemo pričamo malo i o vožnji sa suvozačem, sa kojim se nisam dodirivao tokog celog puta, iako sam možda želeo, ali jednostavno prostor je dozvoljavao da i po vrućini imamo određeni razmak kako bi vazduh funkcionisao između supruge i mene. Sada dolazimo do najvažnijeg testa svakog touring motora. Ako je suvozač nervozan, motor nije položio test. Ako suvozač ćuti i gleda pejzaže, motor je položio test. A ako suvozač zaspi, on je briljantan, jel? A tu ocenu mislim da će najbolje da da moja supruga, da vidimo šta ona kaže, a to ćemo da svratimo kod mene kući na kafu i uz čašicu razgovora da čujemo moju suprugu i njenih 10.000 km iza mene na ovom motoru. Ajmo prvo na kafu, pa nastavljamo priču. Evo kafa. Usisao sam, obrisao prašinu, prozore. Evo sad možemo na miru da popijemo kafu i da počavrljamo o motoru. Vidi, ko te ne zna, pomislio bi da... Koga ne zna, pomislio bi da govori istinu. Pa šta nisam? Kad si posljednji put usisao, priznaj? Pa evo sad. Mužu moj, nema veze, ja tebe volim. Da pređemo zašto smo mi ovde. Ja sam skoknuo na kafu sekund, pa se vraćam na snimanje. Zontes 703F, skoro 10.000 km, mesec dana na putu. Kako ti je bilo zapakovanje stvari, kako ti je bilo kao suvozač pozadi, udobnost, držanje, preglednost iza mene, uliko koliki sam, pa i sedište, mekoća, tvrdoća, širina, dužina i sve ostalo. Iza tebe tako gabaritnog, odlično mi je, jer kad je malo hladnije i kad duva vetar, lepo se sakrijem, pokrijem. Visoka jesam, kao na GS-u recimo, ali ne znam, nekako uzmem niži položaj, onda mi čak ne duva vetar ni na grudi, što je dobro. Preglednost mi je super, znači visok je kao GS. Si zaspala neki put? Jo, jesam jednom. Jesam jednom. Znači, generalno ja ne spavam na motoru, volim, znaš da volim da gledam i da uživam i da sam s tobom svo vreme. Ne znam šta se desilo taj dan u Rimu. To se zove u dobro sedište. Šalim se. Popili smo kafu u Rimu i nakon toga smo išli, kako se zove, kao ono manastiru? Monte Casino. Sećam se da izlazak iz Rima u stvari bio jako naporan. Bila je velika gužva i tu smo se nešto vukli, bilo je toplo. Znam da sam zaspala. Što ću da kažem, sedište je jako udobno.
izuzetno udobno sedište, ali ono što mi je nedostajalo kad smo se peli gore, Pirineji, Andora, kad je bilo hladno to veče, kad smo obukli sve što smo mogli da obučemo, na kraju i kišna odela, kad je počela pada kiša, tad sam shvatila da nam fali grejač sedište. Sećaš da sam te pitala? Da. Dobro, mislim tu u novom modelu će biti, valjda su najavili tako nešto. To recimo, fali nam taj grejač sedišta za tako hladne neke uslove. Prosto sam našla neki položaj koji me nije opterećivao. To moram da ti kažem jer sam zaboravila kasnije. Što se tiče prostora za prtljag... Ne mogu doći do reči. To sam htjela. Što se tiče prostora za prtljag, ove godine smo se super organizovali. Sa onim ekstra torbicama, laganim, mekanim, kako beše? Kipsta torbicama. Svako imao svoju torbicu i uredno smo menjali stvari koje su stajale u bočne kofere. Znači, udobno, krenulo bi na put oko sveta na njemu. Da. Nije truckavo bilo ništa. Ne. Odličan je bio. Držanje? Držanje je isto jako udobno. Dovoljno mesta? Mogu da menjam, imam sasvim dovoljno mesta, mogu da promenim 2 ili 3 položaja, mogu da ti priđem bliže, mogu na sredinu, mogu da se pomerim unazad, da ispravim leđa, dugačko je sedište. Znaš da ja sedim malo pravih leđa, to je profesionalna deformacija. Mogu da se blago naslanjam na kofer, ima i onaj deo za leđa, anatomski naslon, tako je. To je super, a imam 2 ili 3 položaja za držanje ruku. Položaj nogu, i napred prirodan. Sa strane sve, položaj mi je super, prirodan je, za moju visinu i moje gabarite odgovara, baš mi je udobno. Penjanje? Penjanje je potpuno okej. Ti si snažan momak i onda se ja lepo naslonim na tebe. Tako da... Dovoljno mesta za stvari? U prtljažniku što smo imali sa strane kofere plus one torbe, sve? Ne, sasvim dovoljno. Kažem ti, nisam obukla još jedno, ja mislim 2 majice da nisam obukla. I ovaj koncept putovanja, kad smo tako 20, koliko smo bili? 30 dana. Znači, imali smo na 2 mesta stajanje, pranje, garderobe. Znači, uzmemo apartman s veš mašinom, operemo. Takva je logistika, što je isto super. Bi dodali još nešto? Dodala još nešto, kad ćemo ponovo? Pa na leto. Na novo putovanje. Snažan je. Osjećam snagu. Nismo imali problem ni jedan. Vozila si se sa jednim GS-om, drugi GS-om, putovala si sa TD-om, CF Moto MT800. Tako je. Zontes 368G smo isto putovali, 703F. Ništa ne štrči u odnosu na ostale udobnosti ili ti udobnije, manje udobnije? Ne, naprotiv, udoban je kao GS. Eto, to je ono što bih rekla. I fali taj grejač sedišta kad je hladno, to mi fali. I air condition kad je vruće, jel? Sad air condition ne može, ali dobro, kad voziš brzo ili kad pirka neki vetrić, onda je potpuno okej. Mislim, dobra nam je oprema. Jeste. I kad je vruće, dobra nam je oprema, pravimo više pauza, ali, kako ti kažem, okej je. Dobro. Ajmo nazad, idem nazad, pa se vidimo dalje. Idem da bacim đubre. Lavaca. Za mene najbolja kafa, ali iz moka aparata. Da ostavimo kacigu i da kažemo kako je biti vozač na ovom motociklu. Znači, kao što sam rekao, položaj sedenja je odličan. Zaštita od vetra, zahvaljujući elektronskom podizaču vizira ili vetrobrana, možemo podesimo u zavisnosti od visine ili od količine vetra koji nam treba ili ne treba. Tako da poprilično visoko može se podići ovaj vizir. Volan je na super visini, kolena savijena tačno koliko treba. Sedište je udobno, malo je tvrđe, ali ima dosta mesa, tako da nije previše meko da žvaćete i da vam se znoji ispod stražnjeg dela tela. Tako da, za mene je to sasvim okej. Kvačilo, iako je na sajlu, vrlo meko. Sad dolazimo do jedne zanimljive stvari, a to je komandna tabla na levom
rukohvatu. Šta hoću time da kažem? Malo je nezgodno stavljeno, suviše nisko, tako da dok se ne naviknete, migavac kad palite, uglavnom idete na sirenu, 4 migavca, još neke tako stvarčice ispritiskate dok ne upalite ili ugasite pokazivač pravca. Ali posle 3. dana sve to uđe u rutinu, tako da kad pređete na neki drugi motor postane vam nelogično. Ali sam video na EICMI da su taj deo ispravili na modelu koji dovozi 2027. godine. Do tad ovo je aktivni model. Što se tiče udobnosti, to je to. Znači, jedina mana je taj položaj komandne table na levom rukohvatu, dok je na desnom sasvim prihvatljivo za mod displeja, grejače ručica, start motora, tako da tu nije nikakav problem. Ima još jedna stvarčica, na primjer, koja nije morala tako da bude, mogu su da naprave klasično, to je dugo svetlo koje se pali kažiprstom, ali gore-dole, ne napred-nazad, kao i Jablend. Da, retrovizori su pregledni, mirni, čak i za moju širinu ramena nikakvih problema, ni sa suvozačem. Kompletan pregled je i za vas u retrovizorima. Dobri su. Displej je tačno ispred vas, pregledan, imate sve informacije, naravno temperature spoljne nema. Ja ne znam što je to problem, molim sve proizvođače koji nemaju spoljnu temperaturu, taj senzor verujem da košta 37 centi, da ga stave i uključe. Meni je to važnije od temperature guma. Ali dobro. Što se tiče agregata, trocilindrični agregat je više nego što me oduševio. Ta elastičnost. U 6. brzini opterećeni. Samo da napomenem da smo na ovaj put supruga i ja krenuli sa 3 kofera. Na svakom koferu je bila po neka torba. Otprilike smo oko 20-30 kg bili u overweightu. Znači više nego što po papirima ovaj motor može da dozvoli. Tako da, što se tiče snage, nismo imali problema. Ta elastičnost u 6. brzini od, što ja kažem, od 60 do 160 mene je oduševila bez šaltanja. Na motoru postoji sportska i ekonomična vožnja. 97% ovog puta sam vozio na ekonomičnoj vožnji i to je sasvim bilo odgovarajuće za naše putovanje. Dok kad se ubaci u sportski mod, motor postaje malo nervozan na dodavanju i oduzimanju gasa. Naime, šta se dešava? I najsitniji dodir na gas, on skače i najsitniji, kad ga popusti s gasa, on zakucava. Tako da, mislim da je to generalno problem u mapi motora, znači nije to nešto do ruke nečije, ali ja se nadam da će to u generaciji sa elektronskim gasom rešiti taj mali problem koji zna nekada bude i frustrirajući, ali u eko modu to se ne oseti. Tako da sport mod je poprilično za igrarije neke, ali na mom putovanju gde imam još po 500-600 km nije mi bilo do igre, bilo mi je do uživanja. Sad, potrošnja. Iskreno da budem, ja sam mislio da troši malo manje. Prosek je bio negde između 6 i 6,5 litara na putovanju do Portugala i nazad. Kombinacijom autoputa, regionalnih puteva, gradske vožnje, kao i sa suvozačem i svim opterećenjem. Rezervoar, ako se ne varam, 20-ak i 1-2 litre, što je sasvim dovoljno da vam ograniči red odmora, red vožnje dok se vozite, pogotovo po visokim temperaturama. I da dodam još nešto za ovaj agregat, šta sam primetio baš vezano za vožnju do Portugala sa kumom Peđom koji je vozio F800 GS.
a to je da se ovaj agregat ne zagreva toliko, iako je Euro 5 plus minus na kvadrat kroz 2 standardu. Znači, ne osjećate tu vrelinu po nogama kao što, na primjer, Peđa kaže da osjeća na F800 GS. Kaže, čim pređe temperatura spoljna 34 otprilike stepena, njemu po nogama pakao. Ali ovde meni, iskren da budem, to nije bilo, nisam primetio. Da li je razlika oko strujanja vazduha pri vožnji ili nešto drugo, to ne znam. Neću ni da ulazim u to. I definitivno po nogama niti kuva, niti greje, niti peče. To je nešto što stvarno cenite na dugim relacijama. Ajmo nešto o dodatnoj opremi na ovom motoru. Znači, ono što ima 2 moda vožnje, kao što smo rekli, Sport Economic, grejače ručica, elektropodesiv vizir, displej sa navigacijom i kompletnom informacijom sistema stanja agregata, to je servisnog stanja agregata, pritisak u gumama, temperaturu guma, prosečnu potrošnju, kilometara do rezerve, do pumpe. Model koji sam ja vozio imao je dodatni rezervoar od 7 litara koji smo pokušali da iskoristimo, što ćete gledati u nekim epizodama sa putovanja ka Portugalu, ali nismo uspjeli iz razloga pametnih pumpi. Quick shifter, samo na gore, nema na dole. Crash barove, svetla za maglu, žičane felne i dok smo kod dodatne opreme, motor ima kamere napred pozadi koje snimaju sve vreme vožnje. Bitna stvar kako za sigurnost, tako možda i za neku vašu video ediciju sa vašeg putovanja. Iako ima fabrički auspuh, ova 3 cilindra prave fenomenalan zvuk, pa hajde da poslušamo zvuk. Sportski zvuk, nema šta. Motor voli da se vrti na malo više obrtaja. Iako sam ja navikao na svojim prethodnim motociklima sa 2 cilindra da vozim to na 3-4 hiljade obrtaja, međutim, ovaj motor to ne trpi. On voli da se vozi negde na barem 4, 5, 6 hiljada obrtaja. Tad je najsrećniji, najživahniji i mislim da prosto tada uživa u vožnji sa vama. Vešanje, nazad 1, napred 2 amortizera koje su podesiva i mislim da to vrlo udobno izgleda kako na putu, tako na krivinama. Mene možda lično malo više nervira, što se verujem ne bi složili vozači Afrike ili nekih sličnih motocikala, da je malo prednja viljuška mekša, ali to se da učvrstiti, ako se ne varam, na podešavanju amortizera, to jest prednje viljuške. Sad, jedna od najvažnijih stvari na motoru, po mom mišljenju, uvek bilo je, a to je sistem kočenja i kočnice. Koči super, znači stvarno nemam zamerke za kočenje. Ima ABS, ima sistem protiv proklizavanja, ABS može da se isključi, da li samo zadnji ili prednji zadnji, stvarno nisam se bavio time. To je za neko ko se bakće off-road vožnjama, ja nisam, znači, ali ima sve te mogućnosti. Sistem protiv proklizavanja me par puta opomenuo, tako da funkcioniše besprekorno. Za kočnice ništa ne bih imao sem reči hvale. Stvarno. Zontes ima servisni interval na 5000 km. Ja sam prešao sa njim 10 na putu, što je značilo da sam morao da radim servis negde u Portugalu ili Španiji. Tako se i desilo, u Španiji sam bez ikakvih problema odradio servis i to u jednom malom mestu koji se zove Ronda, prelepo mesto. Tu je čak bilo 3 predstavnika Zontes motocikala u Španiji, u tom gradu. Tako da je servisna mreža za Zontes 703F pokrivena barem u delu Evrope u kome sam ja bio, a to je Italija, Portugalija, Andora, Španija. Uz napomenu, malo ranije najavite svoj dolazak, jer oni imaju svoje fieste i sieste, kako bi mogli da vas organizuju i prime na vreme, a ne kao neki
da provedu još jednu noć u jednom prelepom gradu, mada i to uopšte nije loša varijanta. Kome je namenjen ovaj motor? Definitivno nekome ko voli da putuje i nekome ko voli da uživa dok vozi motor, da li sam ili sa suvozačem, da li sa koferima ili bez, sa nekom torbom. Udobno može da se vozi, razume krivine, krivine razumeju njega. Zaštita od vetra onolika kolika vam treba. Možete da dozirate manje, više, pa možda za neke niže i skroz bez vetra. Ne greje se agregat, kad se upali vodena pumpa, ne širi toplotu po nogama. Ima taj problem sa sportskim modom, malo trza na dodavanju i oduzimanju gasa. Nema tempomat, nema spoljnu temperaturu. U suštini, kao što uvijek i kažem, ja za sada nisam našao motor koji nema neku manu. Tako da, kao i ovaj i svaki sledeći koji budem i vozio i testirao i bilo šta radio, verovatno 90% će imati neku manu. Što se tiče svetla i noćne vožnje, malo sam imao problema, ali mojim neiskustvom, pošto je prednji far podesiv, a pošto sam ja, kao što sam rekao, bio preopterećen, tako da su blago bila podignuta od asfalta, ali kad sam sam vozio u nabavku neku za celo društvo, da se kupi neka voćka, povrćka, neki alkohol ili neki bezalkohol, tada je bilo sve bez problema, savršeno LED rasveta sija. Čak šta kum Peđa kaže, u retrovizoru kad me vidi, kaže, prepoznatljiv si 100% od milion svetala prepoznam koji si ti. Pa možda bi mogo i Peđa nešto da kaže. Peđa, šta ti kažeš o Zontesu ovako, tvoje neko iskustvo više sa strane nego na njemu? Zontes 703F je veoma interesantan. Skretao je dosta pažnje na putu kad smo išli. Gdje god smo se parkirali, jedan pored drugog, glavno su ljudi zanemarivali moj BMW i gledali Zontesa. Delo je onako interesantna, njegova crna varijanta sa zlatnim bojama je baš privlačila ljudima pažnju i svi su stali i gledali i pitali šta je ovo baš interesantno. Tako da je, što se toga tiče, dizajnerski to veoma interesantno urađeno i dobra stvar. Što se tiče snage, pratio me Voja sasvim bez problema, nigde se nije dešavalo da ja sad kao idem brže, mada realno on ima manju kubikažu, ali mislim čak ima više konja nego moj, a tako da je izneo sve sa njih dvoje stvarima bez ikih problema svugde me pratio. Ono što je još i dobra stvar, što sam ja u toku puta ukapirao, više puta sam rekao ljudima, a to je da je čak i bolje voziti takav motor negde na putu, jer manje pažnje privlači i može da bude ukraden nego što je recimo BMW i Ducati i ovi motori koji su malo onako na glasu, što mi je tek na putu postalo jasno da smo stalno brinuli gde se parkiramo, da li smo vezali, u kom delu grada smo, da li ima garažu, da li nema garažu, i to uglavnom zbog mog motora, jer je BMW GS u pitanju, a ovi Kinezi i ovi, se zove, taka vrsta motora mnogo manje privlači pažnje ljudima da budu ukradeni, tako da i to uopšte nije loša stavka koju treba, se zove, zanemariti kod kupovine motora. Ispričaj mi tvoje iskustvo dok smo mi bili u prodavnici. A ja moram se dopisujem sa Irinom za smeštaj koji zna samo italijanski i ruski. Prođu svi, pogledaju BMW-a, nastave dalje, dođu do Zontesa, pa onda stanu. Pa gledaj s leva, gledaj s desna, pa gledaj mene, pa gledaj motor. To je nek pogledaš. Rezime. Plus za ovaj motor. Lep zvuk, udoban, dobar i lep položaj sedenja i posle dugih vožnji ne stvara umor, ne greje, pregledan displej, elektropodizač vizira, pregledni retrovizori, odlične kočnice, više nego dovoljno snage za sebe, pričam to individualno, nekome ni 200 konja nije dovoljno. Veliko sedište, možete da se pomerate kako vozač, tako i suvozač u toku vožnje. Dobra svetla, USB-A i USB-C ispod displeja da dopunite mobilni telefon ili ako imate neku navigaciju. Sistem protiv proklizavanja ABS funkcioniše. Dodatna oprema kao što su kamere,
crash barovi, maglenke, štitnici za ruku, meko kvačilo, precizan menjač, quick shifter na gore samo, aplikacija Zontes na telefonu s kojom možete da povezujete, da date kontakt na motoru ako nije ključ uz vas, da vadite snimke iz kamere, da čuvate, da uradite update motora i vizualno je malo drugačiji od ovih univerzalnih, trenutnih modela motocikala na tržištu, koje BMW nametnuo svima, ne znam iz kog razloga. Podesivi amortizeri i vešanje napred i pozadi. A šta je to moglo bolje? Mogli su da stave tempomat, mogli su da srede ovu mapu sportske vožnje, mogli su da stave na displej dve stvari, spoljnu temperaturu i indikator za LED svetlo, to je za svetlo za maglu. Ne postoji, dok vozite ne znate da li je upaljeno i u kom modu vam radi svetlo za maglu. Možda su mogli da stave i quick shifter dole, ja to stvarno ne koristim, ali u nekim trenucima ne mogu da kažem da je to loša stvar, stvarno je super. Pogotovo na gore, u preticanju ima svoju svrhu. Možda ne uvek, ali ima svoju svrhu. I možda je mogao da bude malo tvrđi na prednjem vešanju. Znači, bukvalno 10% tvrđi. E sad, da uzmemo u obzir da pričamo o motociklu, čija je cena, ako se ne varam, 7.990 € sa 4 godine garancije i 40.000 kilometara. Ukratko, to je moje mišljenje, mišljenje supruge i Peđe. Pozicija 1! Hajde da se provozamo još malo, da uživamo u ovim zimskim danima koji nam je danas poklonio čitavih 9 stepeni. I još jedna stvar, ovo nije motor za dokazivanje ispred kafića, ovo je motor za uživanje i putovanje.